Kako su zdrave priče bilo u Zadruzi 2-3? Zdravije priče. U Zadruzi 3, Zadruga 4 već je počela. Već je počeli. U Zadruzi 4 već... Ajde, ajde, nemoj da uzimaš tako male kapište. Album. Kojem album više, čovjek? Alva je album. Četel album. Nema Alva. Ima četel album. Alva, keks i čokolada. Ko jede Alvu četel, taj je pravi kretanje, znaš ti to? Tu i Markizu najviše. I plazma, Meni žena prvi rekao s piškotama. Pa Markizu. Pa nije nego piškota. Piškota, čokolada. No. Meni je najlepše kad sam bila mala, dok mi je mama pravila one kao keks. Pomoćen sokić. Pa onda staviš šlag. Pa jabukice. To će da pravimo nedelju sledeću. Da, to je tako nekako meni prelako bilo. Sledeću nedelju kad bude bilo prodavnice, pravit ću vam ja sa pudingom i keks. Neću to da jedem. Nisam slušala. Nisam imala. Pazi da te ne. Ne. Nisam ja to čula. Šta da radim? Tu ćeš umreti od šećera, majke. A brate, bar da umem od slatko. Ovo mu je drugi tanjer. Ne, pita. Zoko. Je to tvoja torta? Nisam nikad. Jesu. Ajde. Mnogo je lepo. Daj, ajde. Ne, ajde, ajde, sećemo. Jedi. Nije mi sladak život. Nisam jedan čovjek koji više sad piše nego ovo nije slatko, ovo je torta. Velika razlika. Mm,